Denise, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, mi smo ispred ZIP centra, poštujemo one preventivne mere, gledamo da izbegavamo zatvoreni prostor. Ovog jutra sa mnom gošća moja je Ana Petrović iz ZIP centra. Pričamo o jednom zanimljivom projektu koji se zove AgriEko. Upravo u narednim minutima opširnije o ovom projektu. Najpre, Ana, dobro jutro i hvala što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro. AgriEko je projekat koji je počeo sa realizacijom 2019. godine. Da čujemo o kakvom je projektu reč i do kada će trajati. Pa ovako, ZIP centar pored svojih redovnih aktivnosti godinama unazad radi na pripremi i implementaciji različitih projekata koji se tiču preduzetništva. Upravo je i AgriEko projekat koji se bavi temom preduzetništva, tačnije preduzetništva u poljoprivredi. AgriEko je jedan veliki projekat koji je podržan od strane Evropske unije po programu Erasmus+, a po pozivu strateško partnerstvo u oblasti visokog obrazovanja. Projekat traje 33 meseca. Počeo je sa realizacijom decembra 2019. godine i trajeće do avgusta 2022. godine. Osnovni cilj projekta je podizanje svesti studenata o značaju preduzetništva i projekat ima za cilj da razvije tu svest o preduzetništvu kod studenata i da im pruži neko osnovna teorijska i praktična znanja vezano za preduzetništvo, a sve kroz saradnju biznis i akademskog sektora i koristeći inovativne alate i modele učenja. Upravo ovaj projekat podržava saradnju akademskog i biznis sektora, pa su tako birani partneri na projektu. Nosilac, odnosno glavni partner na projektu je naš dugogodišnji partner Univerzitet iz Stare Zagore, Trakijski univerzitet iz Bugarske, dok su ostali partneri Univerzitet iz Turske, Univerzitet iz Plovdiva, Agrarni univerzitet, Univerzitet iz Grčke, i dok su Univerzitet iz Kazahstana, dok su komercijalni partneri na projektu Centar za istraživanje i analizu iz Sofije i ZIP Centar za mlade iz Srbije. Na koji način će se realizovati ovaj projekat u Pirotu? Na koji način pokušavate da mladima upravo predočite ovaj projekat i da se uključe kako bi realizacija bila i uspešna? Pa projekat ima neke tri grupe aktivnosti. Prva grupa aktivnosti se odnosi na analizu situacije u poljoprivredi koje se tiču preduzetništva, odnosno svaki od partnera je imao jedan ozbiljan zadatak da uradi sveobuhvatnu analizu visokoškolskog obrazovanja, odnosno mi smo kao i ostali partneri sagledali sve visokoškolske institucije koje se bave obrazovanjem kadra iz oblasti poljoprivrede, sagledavali smo na koji način i koliko se oni bave preduzetništvom. Tu smo uključili sve privatne i državne fakultete i istraživali smo ne samo programe, odnosno predmete, već i teme u okviru predmeta. Izradili smo jednu veliku analizu, dok je drugi deo analize se odnosi na primere dobre prakse i mi smo iz Srbije, odnosno iz Pirota, hteli da prikažemo rad poljoprivredne stručne službe, zato što smatramo da oni na veoma efikasan način van visokoškolskog sistema pokušavaju da razviju taj preduzetnički duh kod poljoprivrednika i pružuju njima tu neku vrstu podrške. Tako da smo mi to predstavili. Drugi deo aktivnosti se odnosi upravo na razvijanje kurikuluma i jednog intenzivnog treninga koji će biti dostupan studentima ovih fakulteta, a tiče se preduzetništva u poljoprivredi, dok se treća grupa aktivnosti odnosi na razvijanje jedne e-platforme, odnosno jedne online platforme gde će svi ti inovativni alati, video sadržaji, naučni radovi, razni kvizovi koji se tiču preduzetništva biti na raspolaganju svim tim studentima koji budu, u stvari ne samo studentima koji učestvuju u ovom projektu, nego svim studentima koji se bave ovom temom. Šta su pokazale analize koje ste radili? Da li je dovoljno zastupljeno preduzetništvo i sama tema poljoprivrede u visokoškolskom obrazovanju? Pa ovako, naše institucije, odnosno fakulteti, obrađuju teme preduzetništva, ali smo došli do zaključka da manjka taj praktični deo, mislim kao i u svim drugim predmetima. Vrlo malo se studenti praktično upoznaju sa temama preduzetništva.
preduzetništva. Tako da ćemo mi pokušati da na ovaj način uključimo studente u neke realne tokove kako bi oni razumeli pojam preduzetništva i razvili taj neki preduzetnički duh. Tako da ZIP centar za mlade po nekim drugim projektima organizuje obuke na radnom mestu, odnosno podržava učenje kroz rad, tako da mi želimo da damo doprinos, upravo taj doprinos ovom projektu, da što više bude prakse u odnosu na teoriju. Evo za kraj, kako i na koji način mogu studenti da se informišu, da dođu, ili ste vi već odabrali studente koji su upravo u okviru projekta? Ovako, studenti iz Srbije, s obzirom da je ZIP centar kao komercijalni partner učestvuje na ovom projektu, nemamo fakultet kao partner iz Srbije. Ovi treninzi će biti organizovani za studente ovih fakulteta koji su uključeni na projektu. Naši studenti će da imaju sve informacije na raspolaganju i moći će online preko naše platforme koje će biti razvijene na projektu da se uključe u ceo ovaj proces. Tako da za sada nije predviđeno da fizički studenti iz Srbije budu, ali će naravno sve informacije njima da budu dostupne kao i ostalim studentima sa ovih fakulteta. Ana, hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, čuli ste nešto više o projektu AgriEko. Nadamo se da će projekat biti uspešno realizovan. 33 meseca nije mali period, ali se svakako nadamo da će zaposleni u ZIP centru sa svojim partnerima uspešno realizovati ovaj projekat, o čemu ćemo svakako izveštavati. Studio.